Spuštena je zavesa na 32. Valjevski letnji festival. Više od 60 programa od koncerata, folklora, izložbi pozorišnih predstava preko predavanja, umetničkih radionica, filmskih projekcija i književnih večeri do sportskih nadmetanja, trke beba i velikog maskembala. Ta vaga, da li smo potrefili ili nismo, da se uvek može preispitati da li je izbor bio dobar ili ne, ali ja iz iskustva u Centru za kulturu i onome što radim, uvek se vodim posetom. Mi smo ove godine imali odličnu posetu, imali smo strašno puno publike i meni je s te strane savest mirna i znam da smo pogodili. A kažem, svi imaju pravo da budu i nezadovoljni i da se bune. Prosto, znate, kad radimo ovakve manifestacije, ljudi dođu na koncert rasterećeni i očekuju da vide čudo. A mi to radimo 2-3 meseca. Ceo kolektiv Centra za kulturu danima ne spava ili ide na spavanje u 12, 1, 2, jer sve dok se završi mora sve da se prekontroliše da li je sve u redu, pokupiti mikrofone, prebaciti na drugu lokaciju. To ljudi naravno ne vide, ali hoću da kažem da iza jedne takve manifestacije stoje ljudi koji su u senci, koje niko ni ne pominje i ne primećuje, a oni su isto vrlo zaslužni za ovakav kvalitet. Uvek ima zamerke i uvek ima nekih sugestija i neke su i na mestu, ali kako da vam kažem, kad je 100 programa u pitanju, kad su brojne lokacije u pitanju, nekad će negde da se desi i tehnički zastoj i organizacioni zastoj. Mislim, u suštini ne treba to preterano zameriti. Pred Valjevcima i gostima sa strane pevali su Amadeus Band, Haris Džinović, Elena Rozga i Jovan Maljokovica, Balkan Salsa Bandom. Poslednjeg tešnjarskog dana na letnjoj pozornici premijerno je izvedeno muzičko-scensko delo Muzika Vista Krug Vladimira Puhalca. Od čadoro niko ne bijaše, aj samo bujo rane bolaše, aj samo bujo rane bolaše. Ovogodišnje 32. tešnjarske večeri koštale su 7 miliona 450.000 dinara, od čega je 7 miliona dinara izdvojeno iz gradske kase, dok je 450.000 dinara prikupljeno od sponzora. Zahvaljujući budžetu koji smo imali, podigli smo ga na viši nivo, jer smo uspjeli da na festivalu dovedemo dve velike regionalne zvezde, znači Harisa Džinovića i Jelenu Rozgu. Ono što sam ovih dana stalno pričao, ovaj festival otprilike ima tu karakteristiku da bi se mogao podeliti na velike koncerte zvezda i ostalo na Valjevo i na uglavnom umetnike koji su iz Valjeva. I ove tešnjarske večeri po tradiciji oživele su Valjevo, da bi se već u nedelju grad na Kolubari i njegovi žitelji vratili u običajnoj svakodnevnici.